dogovorio si sljedeći jako, jako brzo i u kratkom periodu. Puno si riskirao i to cijenim. Čitao sam razne komentare. Čak sam se i Hambi i ja smo pričali u ekstra rundi vezano za te neke stvari. Mislim da ljudi kod nas moraju stati iza boraca konstantno i kad gube i kad pobjeđuju. O tom smo i pričali puno i u slučaju Stošića i drugih boraca. Jednostavno ne možemo navijati za borce samo kad pobjeđuju i ono, oni su naši pa smo onda uz njih. Puno si riskirao, to cijenim i na kraju ti se taj rizik više struko isplatio. Došao si do najveće pobjede u karijeri. Zašto si se odlučio tako brzo na sljedeći meč, kako je uopće došlo do njega? Pa, u biti ti si imao unaprijed dogovorena i Šlemenka, ali u slučaju pobjede protiv ovog Bože Vemola, jel tako? Šta se izdogađalo? Sad ću ti reći celu priču, znači Mercedes Vemolom kogod je ono izgledalo odvratno, izotvoran sam bio, pocepane obe arkade, brda ovih... Hematoma. Da, i ovih, kako se zove, stičeva sam imao, ono, šavova i svega, ali nisam imao povredu. Realno, to su posekotine koje su površinske rane. Ja sam sutra mogao da treniram normalno. Aha, nisi imao nikad, tipa nisi primio neke jake... Samo me nemoj udarati u glavu, ja sutra apsolutno mogao da treniram. I samo sam nastavio, znači bukvalno sam dva dana se opustio s hranom, već treći dan sam otišao dole u Tivat, jer je to jedina prilika gde sam mogao da radim sa Boletom, koji ima ovaj Rebel Carnage Tivat, ovaj svoj kickbox klub, i to je u stvari jedini moment kad ja radim na svom stand-upu. Ja cele godine, Savo MMA trener, sa Savom isto radim stand-up, ali radimo više rvanje, više grappling, više MMA. Ja realno sa stand-up trenerskim radim najviše i kad jedino imam priliku mi se neko postavi, ja u Švajcarskoj treniram sam, ovaj, je Boško. Tako da, čim sam otišao dole, prvi dan ovaj, mi je stigo ponuda od RCC-a. Iako sam ja tu ponudu već imao pre meča sa Vemolom i oni su mi rekli, ukoliko pobediš Vemolu, radit ćeš meč sa Šlemenkom. I onda sam ja, naravno, pristao. Ali sam, kad sam izgubio, ja sam računao toga nema ništa, znači neće mi se javiti. Ovaj, i međutim, oni su mi rekli, gledali smo tebe, nekog Brazilca koji isto radio za taj vikend kad sam radio svoj molo meč. On je pobedio, ali on je realno radio s nekim borcem koji je ono kanta, kako bi rekli žargonski. Loš event, loša organizacija, kao jeste pobedio, kao ti si opet pružio ono vrhunski nastup, cela priča, meč je prošao kako je prošao, ali mi vidimo da ti imaš ovaj potencijal da budeš i na main eventu sa Šlemenkom, Šlemenko je izabrao tebe. I ja ono oduševljen, rekao, jebote, to je to, nema šta, ja sam spreman. Ja sam već bolesno bio spreman za ovaj molu, samo sam nastavio. Jedino što sam skidao kilažu i realno sad kad pogledaš, Šlemenko jeste veće ime, zvezda, institucije i sve, i bolesnik je na svoju ruku s onim njegovim mindsetom i to. Radio sam, ne znam s kim nije radio, mislim, ono, znaš i sam Petar koji je njega nokutirao, niko jebote. Ali sam gledao stilski, Vemola mi je mnogo manje odgovarao. Šlemenko je kontraš, niži od mene, kraći od mene, isto je udarač, znam da će se kompleksirati da se bije sa mnom, neće teti da me ruši 99%. Da, to je istina. I meni to odgovara, tu ćemo se u stand-upu, spreman sam i na rvanje, naravno, i na ceo segment MMA, ali sam vidio da mi više odgovara. I tačno da sam ja cijele te pripreme nisam sparingo, jer nisam ni mogao zbog arkade, jer su realno bile sveže. Ali sam radio sa Boletom ovaj, jako puno kondicionih drillova na fokuserima. Ovaj, što tehnički, što sa Igorom sam radio program za kondiciju i to je to. Tako sam se spremao za meč. Nema šta, ono što smo radili na treninzima, ja i Bolet, to sam uradio na meču i to je to. Prošlo je. Kako izgleda RCC iznutra? To je ogromna promocija. Vidio sam jebote četiri, a to smo već komentirali, skoro 4 milije ljudi je to pogledao. To je stvarno respektabilna brojka. Ok, Rusija je velika. I da, i šta je bilo, mi iz Hrvatske ne možemo uopće u Rusiju ući sad. Da, to je neko sranje sad sa tim Evropskim unijom sankcijama prema Rusiji, pa Rusija uvela kontra sankcije drugima i nemam pojma. Mi nemamo taj problem, ne treba nam čak ni viza. Tako da, ovaj, sigurno da je i to uticalo da ovaj, dodatno se suzi izbor na mene za meč, jel, realno. Ovaj, RCC je daleko, koliko ja znam, najbogatija ruska promocija i ovaj, ne postoje oni predugo, ali su toliko jaki za kratko vreme i koliko sam ja razumeo, vlasnik RCC-a koji se ne pojavljuje, koji je finansijer, jel, kao što ni Dana White nije vlasnik UFC-a, ovaj, je neki ruski bilioner koji drži te rudnike za ugalj u Uralu, planini, ne znam koje je fazom, 2/3 Evrope snabdeva sa raznim rudnim materijama, naftom, gasom, ne znam ni ja šta radi, ono,
Uglavnom, lik je na Forbesu i listi ono fazom top 100, top 50. Mislim, možda zamisliš koliko para ima. Zato i mogu i da plaćaju, zato i organizuju takve evente i ostalo. Nema šta, Rusija ko Rusija, misli, znaš da izgleda izbjegavanje, realno. Stalno možda ti dođe no-name lik koga niko nije čuo odavde iz regije, brate, napraviti pakao. Misli, Trušček se borio sa Mahačevim kad niko nije znao za Mahača. Realno. Evo ti ga Mahačev sad izazivač za titulu. I realno, kad pogledaš, kad bi UFC puštao Ruse da ulaze tamo, ozbiljan problem bi napravili svi. A malo po malo procure, ono, i vidiš i u PFL, evo ti Abus juče, kakav debi. Taj jeba. Petar Jan, ovaj Čimaev, znaš, jednostavno Habib, jedno sad je Mahačev tu, ovi Habibovi borci isto neporaženi, troje četvoro, je Umar, Osman. Ima par Nurmagomedova, da, PFL. Na, jednostavno zajebani su, ovaj, i ono, realno razumem ja da oni ne odgovaraju američkom tržištu, toliko ne pričaju engleski i ostalo. Rusija opet priča za sebe, oni ne pričaju engleski, ne interesuje ih ništa sa zapada, zatvoreni su za sebe. I njima odgovara, jebi ga, oni imaju svoje područje, svoj gledanost, mislim, koliko je Rusija, 155 miliona ljudi, ne znam ja, ogromna je, mislim, let od Moskve do Jekaterinburga fazom 3 sata. Mm. Jebote, ljudi iz Beograda do Londona putuju 2 i po sata. Mm. Mislim, znaš te, koliko je onda Rusija, jebote, gde je Vladivostok, tamo skroz. Tako da, ono, stvarno što se tiče toga, nema šta, mislim, ajde kažem, neki najbolji tretman ikada koji sam mogao da vidim, kao borac sam dobio. Znači, od aerodroma, ono, gde te voze u Maybachu, ono, do hotela, najjačih hoteli, Hiltoni, Hyatti, 5-6 zvezdica, ono, soba, ko stan jebote u hotelu, ono, imaš apsolutno sve, od sauna, džakuzija, bazena, masaža, restorana, room servisa, da džabe poručuješ hranu u sobu, šta god poželiš imaš, mislim. Vozača na raspolaganju, gde god hoćeš da ideš da te voze, znači, ono, realno, ne možeš bolje, je li tako? I plaćaju jako dobro, ovaj, i za razliku od određenih promocija, oni plaćaju kešom posle meča. Mislim, gde, čekaj, dobio si kešaru, spremiš i ideš, a? Gde to imaš? Aj sad ti meni reći. Imaš u jedno, znači, jesi ti gledao podcast sa Veljom Mladenovim, kad je pričao gore kod Kadirova? Mm. Znači, ono, dođeš, pa isto kocka je, uđeš u sobu, ima skalper, i onda te gleda u oči i ovak ti određuje i cak, uvijek ti da malo više, ali ako si zajeb, onda malo manje. Cak, i ovaj ima drugoj sa strani, ti pakira, i smo pričao kako ne znam, mislim sprdali, da je... Mislim, se sprdali, problem da preneseš novac preko granice, jer... To je ozbiljan problem, možeš... to sam ti ti pitao, daš, kako si to riješio? Pa... Šver s komerca. Vidi, sad ovaj, oni sarađuju tako da, ono, imaš sad više opcija, možeš ti sad da dovodiš ljude da ti prenesu novac. Jasno, jasno, da. Maksimum limit je 10.000 preko granice. Imaš ljude koji se bave time, pa ti nekako transferuje novac. Banka, ali sad je banka problem jer je ne sarađuju s Rusijom. Zadnja opcija je kriptovalute, znači oni sad isplaćuju kriptovalutama. Znači ono, toliko su jaki i toliko imaju opcija da ono, mislim, ko ne, kažem ti, najbolji tretman, ono, znaš da uglavnom svim organizacija ide mjesec, dva čekanje da ti isplate na račun. Ne znam, neke organizacije radi to brže. Ali ovo, mislim, ovo završiš meč, ko gospodin dođeš, isplate te, prijatno doviđenja. Ovaj, daj mi reci, kakva mi taktika bila, jeste planirali ovo? Mislim, ispalo je na kraju ko... Pa ja sad kad kažem da smo planirali, to je ovaj, to. Bio sam okačio baš na Instagram. Bio sam baš okačio na Instagram, znači Bole to spisak, Bole ga analizirao. I on je insistirao na tom levom kolenu i baš je ovaj, podlačio, znaš, oni radili smo brda drillova. Ovaj, tako da ono, nema šta, to smo hteli. Ja sam vidio da on stoji malo flat-footed, što se kaže, na prednju nogu. I sad se dešava ono, on je kontraš, prednja noga mi je jako blizu njegova. Ranije kad radim sa normalnim gardom, ako im udaram calf kick, udarit ću, si ti vidiš koliko je ovo kost. Mm. Osnata široka, razumeš, rizikuješ da slomiš cevanicu, da povrediš sebe, da nemaš toliki benefit od toga. Međutim, sad kad je kontra gard, ovo je sve mišić sa strane i blizu mi je ta noga. I kad sam vidio da je flat-footed, odmah sam teo da ga ovaj opomenem, što se kaže, ono, dario sam mu jedan calf kick i znao sam da ću da izazovem tu reakciju kod njega, da će postati iste sekunde agresivan, da skraćuje distancu i ostalo. I nema šta, onda samo isfintirao, ulazio, izlazio, malo poučen desno, malo levo, otvarao sam taj ugo, kako sam vidio, jer on meni sad signalizira, ja to vidim, to ne može kamera da vidi, ne može sa strane, ali ja vidim da on stegao vilicu, napeo se, natego ovu zadnju levu da hoće da me ubije, razumeš? Znaš, i vidim ga da ulazi ono, znaš, i da hoće da potone. I kako sam otvorio ugao, vidim da će napraviti step preko to je to, ruke gore, koleno i sve snage.
I ono što se isto vidi da sam planirao je, ja sam odmah odreagovao. Kako sam pogodio, ja sam krenuo da vezujem i da ga jurim. Recimo, s Materlom nisam očekivao će ga srušim s onim direktom. I kad sam ga srušio, pola sekunde sam stao i onda sam potrčao. Da. Tako da ovdje je dobro ispalo to, pogodio sam ga, znači koleno, brutalno i realno, 90% boraca bi zaspalo odmah. Koliko on, ono, teško da ga finiširaš uopšte. A bio je dobro uzdrman, baš je bio dobro uzdrman, vidlo sam. Tu sam ga pogodio kolenom, posle toga je bio, mislim, kroše i prednji direkt nisam ga pogodio. I onda kad sam krenuo korak s njim, pogodio sam ga džebom, koji ga dodatno pogurao da padne, ono, na facu. I dole nema šta, dobio je, znači, jedan čekić i 8 ovaj, brzih eksplozivnih udaraca, znači 9 nebranjenih udaraca je bilo dole, ako ne računamo onaj džep dodatni posle kolena. Znači 10 udaraca je dobio, mislim da je prekid toliko legitiman i toliko ono realan da tu nema šta. On se žalio, bio je ljut posle meča, na sudije, na sve. On jeste usto pridigo se, ali posle, mislim, ono, klocnuje, pa propadne mu noga, pa pita Koreškova šta se desilo, ovaj, nije svestan, ne zna čime sam ga udario. I loše to izgledalo i mislim da je sudija u pravom momentu, da mu je čak i dao dovoljno, ovaj, ništa nije uradio, samo je stajao. Pa mislim da uopće odluka, mislim da niko nije mislim da odluka nije sporna. Kako je izgledala reakcija? Tamo je to bilo sad, znaš šta, on je tolika zvezda, njemu ne smije se zamere, ono, novinari ovi, svi su u fazonu, da li je lucky punch, da li je kao, da li je prerano prekinuto, ono. Uglavnom, on je meni prišao posle meča, ali i dalje on bio vruć i ljut i traži je revanš. Ovaj, sa mnom, čestito mi na pobedi, kao ali ovo nije gotovo, će revanš, ja sam rekao, naravno, daću ti revanš kad god hoćeš. Ne bežim od toga, meni to čak i odgovara, mislim, realno se razumemo. Ovaj, on je rekao 24. septembra, ali kod mene organizaciju, on ima svoju organizaciju u Rusiji. Kao s mojim sudijama ovom. Ja rekao, prijatelju, odradio sam 2 meča, nisam išao kući, jebate, imam ženu, imam 2 dece, ono, ne mogu da skidam kilažu, 3. meč. Znaš, iako prvi meč sve molim nisam skidao kilažu, sam konstantno na dijetama. A čekaj, ostalo... radio bi kod njega, zašto? Pa ne, to ti je glupo. Ne, ali pa on je, kaže ti šta je on tražio, razumiješ. Aha, aha, okay. Ja rekao, daću ti revanš, ono, 24. septembra je totalno nerealan, mislim, ono, da pričamo, rekao, čućemo se, daću ti kontakt, ovaj, pa ćemo da se dogovorimo. Ništa, on je otišao, ljut, ali vidim da je sutradan tek ovaj, dao malo realnije izjave, valjda kad je došao sebi, pogledao snimak realno i ostalo. Tako da vidjet ćemo sad šta se dešava, uglavnom Oktagon traži isto neke mečeve, ima i planove sa mnom, RCC isto ima planove sa mnom. Međutim, oni su toliko miliona uložili jer oni Maga su trebali da rade 2 puta do sad. I oni su pokrenuli tamo i reality show kao TUF. Maga je trener jednog tima, Šlemenko drugog. To je otišao toliko daleko, ovaj event je uloženo dosta para i onda kad je Maga otkazao, da je Šlemenko isto otkazao meč, da rekao neću raditi ni sa kim, bilo bi loše za event. Treba je neko da im vodi to, da im vuče celu priču. Tako sam ja uporadio sa Šlemenkom i sad sam im sjebao planove totalno, niko nije očekivao. E da, to sam te pitao, kakva je bila atmosfera tamo kad si ga nokautirao? Pa mislim, Rusi vidio... oni su, što se toga tiče gospoda, oni su publika koja ono čuti, razume MMA, aplaudira, ništa ono. Naravno da su bili šokirani, ali niko me nije zviždao. Niko nije, čak su mi ljudi prilazili posle odušenje kao, brate, ono, ti si kralj, ti si legenda, ono, završi si Šlemenka, ljudi nisu mogli da veruju.